Pa ima tartufi i zlato u toj pljaskavici, jebem vas sustav. Najgori deo koji sam ikad doživeo. Vraćamo se s nove godine, ulazimo, brate, u onaj autobus, minibus, šta god. I idemo, brate, idemo. I stajemo na pumpu, okej? Stajemo na pumpu. Meni je super, stajemo na pumpu da jedemo nešto, razumeš? I ja u fazonu ovako gledam, znači na dijeti sam već toliko dugo, rekao, boga kurac za novu godinu i to ima da krši malo kalorije levo desno, kao ludi ćemo da budemo, kao popit ćemo 2 Coca-Cole, ne zero. I ulazimo na pumpu i vidim pljeskavice, brate, prži ono... Znači, brate, prži onako lepa, masna pljeskavica stoji u saftu, usaftano, onako lepa, 250 grama po proceni, po prečniku kad pogledam. Znači, mnogo lepa pljeskavica. I ja u fazonu, okej, dajte mi pljeskavicu, ne pitam ni koliko košta, ništa, samo mi dajte pljeskavicu. Prvo, zamerka nisu imali, brate, Pavlaku. Ko nema Pavlaku za pljeskavicu, alo, znači, tebra, iskulirajte, znači, kupite Pavlaku, košta 70 dinara, granice Pavlaka, ozbiljite se. I, brate, ja dođem i u fazonu, kao dajte mi pljeskavicu i vadim karticu, sva sreća, znači, pljeskavica objektivno na pumpi, ako je ovako 350-400 dinara u prodaji 250 grama mesa, kad se isprži 200 grama, znači, na pumpi možda košta maks 600-650 dinara, 700 dinara. Riba kaže, 1400 dinara pljeskavica. Koliko? Ja ovako gledam, Bez Pavlake. Pritom, bez Pavlake pljeskavice. Ovako gledam. Gde je Pavlak? Kaže, nemamo Pavlaku. 1400 dinara. Pa ima tartufi i zlato u toj pljeskavici, jebem vas sustav.